U Crnoj Gori opozicija od izbora u oktobru ne učestvuje u radu parlamenta. U Makedoniji traje kriza oko formiranja nove vlade, a pojedine partije optužuju Albaniju da se meša u unutrašnje stvari u toj zemlji. Zajedničke institucije u Bosni i Hercegovini su u krizi zbog odluke o reviziji presude za genocid protiv Srbije, što je podiglo tenzije i na liniji Sarajevo-Beograd. Srbija u isto vreme ima zategnute odnose sa Kosovom, a Priština i Podgorica su u sporu oko demarkacije granica. Takva je trenutno politička situacija u regionu. Predstavnica Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Federika Mogherini izvestiće danas o tome šefove država zemalja članica Unije. U ponedeljak je elaborirala i ministrima spoljnih poslova i odbrane i navela da je situacija na Zapadnom Balkanu napeta i izložena brojnim izazovima. O tome u temi jutra govori Dragan Blagojević, dopisnik agencije Beta iz Brisela. Dragane, Mogherini će danas izveštaj podneti i šefovima država članica Evropske unije. Zabrinuta je, kako kaže, zbog situacije na Balkanu. Kako se tumači ta njena poruka u Briselu? Današnja rasprava na nivou šefova država ili vlada Evropske unije je prva posle duže vremena i svedoči o tome da je situacija na Zapadnom Balkanu shvaćena kao veoma ozbiljna. To se ostalom i predviđa kao zaključak na kraju večerašnje rasprave o Zapadnom Balkanu, jer se ta naglašava da je situacija krhka, da su oni veoma zabrinuti, da su ustanovili da stvari ne idu dobro, da žele da podvuku da Zapadni Balkan i dalje ima evropsku perspektivu, u drugim rečima svi mogu sa Zapadnog Balkana računati da će postati članovi Evropske unije, ali traže da se nastave reforme, da se pojača osetno regionalna saradnja, da se politički i ekonomski učvrste, osnaže odnosi ne samo između Evropske unije i regiona, već unutar regiona. I na kraju bit će i zaključci koji su relativno kratki, u njima se isto tako kaže da neopozivo Evropska unija stoji iza podrške evropskoj perspektivi Zapadnog Balkana. Bilo je priča da bi moglo u te zaključke da uđe i nešto što bi bilo neko upozorenje ili jednostavno konstatovanje činjenice da su i sile izvan Evrope prisutne veoma na Zapadnom Balkanu. Naravno, privatno se kaže da se tu misli pre svega na Rusiju, na Tursku jednim delom i još neke zemlje, a evo recimo i McAllister, David McAllister, predsjednik spoljnopolitičkog odbora Evropskog parlamenta, u intervju jednom listu kazao da on smatra da u stvari tu se ukrštaju, kaže, interesi sada i Rusije i Turske, pa i naravno igrača, kako on to kaže, kao što su Evropska unija, Sjedinjene Američke Države. Ali on kaže da je ono što zabrinjava jako da se geopolitika ponovo doselila na Zapadni Balkan. Drugim rečima, pitanje teritorija, pitanje granica, ponovo se to pokreće. Federika Mogherini je u svom izveštaju šefovima diplomatija Evropske unije u ponedeljak, koji će ostalom i večeras uobličiti te zaključke zajedno sa njom, rekla da se stare istorijske napetosti i sukobi međuetnički ponovo pojavljuju, povampiruju maltene, a to je, kaže ona, izazvalo onu nesreću i velike sukobe i krvoproliće i ratove 90. godina. Dakle, svi smatraju da je situacija krajnje opasna, a šta je analiza, kako se to dogodilo? Neki analitičari, veoma ozbiljni analitičari, smatraju da je u suštini Evropska unija za poslednje 2-3 godine nekako zapustila, ostavila po strani Zapadni Balkan, bila je, istini za volju, jako zauzeta pitanjima ilegalne masovne imigracije, terorizma, unutrašnjih velikih sukoba unutar same Evropske unije, na kraju izašla je Velika Britanija i sad se radi na tome da se vidi šta će u buduće biti uopšte Evropska unija. Dakle, lom je iznutra i nekako je Zapadni Balkan ostao po strani. Ovu raspravu je podstakla dobrim delom nemačka kancelarka Angela Merkel, koja je tražila da to bude rasprava šira od onog što je usko gledano samo tehnički okvir pregovora o članstvu, dakle, pitanje reformi i praćenje onog šta se radi, demokratski, ekonomski i tako dalje. Dakle, da se vidi šta je to, šta se zaista događa na Zapadnom Balkanu. Tu su naravno jako zainteresovani Austrijanci, pa i Italijani, donekle Francuzi i posebno susedne zemlje. Slovenija, Hrvatska, Rumunija,
Bugarska, Mađarska pa i Grčka. Dakle, analiza je sledeća. Na Zapadnom Balkanu postoji nekoliko ozbiljnih sukoba, žarišta od Makedonije gde se situacija po opštim ocenama jako pogoršava. Dragane, izvinite, moram da vas prekinem na trenutak, samo pošto dali ste mi šlagvort. Slovački ministar spoljnih poslova Miroslav Lajčak, on je rekao da misli da se Mogherini vratila frustrirana s puta po Balkanu, ali je u isto vreme optužio i samo Evropsku uniju zbog trenutne situacije na Balkanu, odnosno zbog njenog posustajanja u tom insistiranju na putu evropskih integracija, odnosno njenom povlačenju sa Balkana. Da li sada posle ovog izveštaja Mogherinijeve očekujete neke konkretne mere i poteze Evropske unije? To je savršeno tačno, to privatno svi kažu, smatraju da jednostavno Zapadni Balkan nekako upušten, zapušten, nije bilo onog pravog interesa izgleda i pomoći neke prave koje bi bila. To znači da se stvori neka alternativa onoj situaciji koja postoji u više zemalja, dakle, postoji već mesecima, ako ne i godinama, veoma ozbiljna politički, unutrašnji politički, ekonomski, socijalni problem. Dakle, tu se ne vidi kako dalje ići. Sad, da li će od ovog današnjeg sastanka izaći neka konkretna akcija, nešto što će biti pretočeno u političko-ekonomske zadatke da se pomogne Zapadnom Balkanu, to ćemo videti. Ali da situacija jeste shvaćena kao veoma ozbiljna, to je svakako. A Evropska unija ne želi, kažu, nikako da odustane od toga da Zapadni Balkan jednom postane punopravni deo Evropske unije. Šta će biti u budućnosti s obzirom na unutrašnje promene unutar same Evropske unije? Govori se o Evropi u dve brzine, možda budu i tri brzine, a to znači neki specijalni status za pojedine članice Zapadnog Balkana koje dođu na prag Evropske unije, to ćemo vidjeti. Vi ste pomenuli Brexit kao jedan od problema, trenutnih problema Evropske unije. Tu je izbeglička kriza sa kojom se Evropska unija bori i još nema konkretno neko dobro rešenje za nju. Koliko je proširenje u takvom trenutku zapravo tema za Evropsku uniju? Vidite, do sada je, ja ću samo podsjetiti na to da je relativno nedavno predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker rekao da tokom njegovog mandata u idućih 5 godina nema uopšte šansi da neka zemlja postane nova članica Evropske unije. I u stvari tu se gledalo da je to proširenje tehnička stvar. Dakle, tu se pregovara, govori se o reformama i tako dalje i tako dalje. I tu nema nekih velikih problema, to je nešto ustaljeno, ide svojim tokom, što u stvari uopšte nije bila ni dobra ocena, ni procena, a nije bilo ni tačno. Evropska unija sada, kako gledamo na prilike, shvata da je Zapadni Balkan postao potencijalno žarište nestabilnosti i za samu Evropu. Ako bi tu izbili, ne veruje se u neke ratove, ali neki neredi, nasilje i neki haos, onda naravno da bi cela Evropa se našla u čudu i to bi bilo nešto što bi bilo shvaćeno kao težak politički poraz za Evropsku uniju koja je sve uložila, sve učinila, bar ranije do sada, da se smiri situacija i da se okrene sve demokratiji, smirivanju, evropskim reformama i konačno otvaranju vrata Evropske unije. Ali u bliskoj budućnosti ja mislim da je to apsolutno nemoguće, sve dok se unutar Evropske unije ne reši šta će u buduće biti Evropska unija. U dve brzine, u tri brzine, kako god bilo, ali do tada teško, apsolutno nezamislivo i to svi kažu. Da uđe Zapadni Balkan, neka članica nova sa Zapadnog Balkana. Dragane, pitam vas sada za lično mišljenje i molim vas da mi kratko odgovorite vaša analiza. Dakle, Lajčak je rekao da se Mogherini vratila sa puta po Balkanu frustrirana. Da li vi verujete da će poseta šefice evropske diplomatije imati efekta na Balkanu, to jest značajniji uticaj na lidere država Zapadnog Balkana? Ja lično smatram da je Federica Mogherini prvi put u stvari stekla onaj pravi utisak i do spoznaje došla šta se zaista događa na Zapadnom Balkanu. Ta njena poseta je bila temeljito pripremljena, dobila je naravno informacije iz delegacije Evropske unije, od ambasada i tako dalje i tako dalje. Ja mislim da ona će verovatno sad pokušati nastojati sve učiniti, a to i govori njene izjave, da utiče na vlade i samu Evropsku uniju i institucije da pojačaju
podršku, pomoć Zapadnom Balkanu, konkretno upipljiviju. Jer ona je, znate, u posljednje 2-3 godine se više bavila Sirijom, Libijom, Iranom, onim događajima koji su bili izvan Evrope, a i nije mogla vjerovatno drugačije. Pa je onda to pitanje Zapadnog Balkana, koje se smatralo eto, na neki način tehničkim, ostalo za neke ljude koji su ispod njenog nivoa, da kažem da su slabiji, ali nema tu političku težinu. Jedino čime se ona direktnije i povremeno direktnije bavila, to je bio dijalog Beograd i Priština, koji u ostalom, kao što znamo, zapao u velike teškoće, i ja mislim da ona prvo mora početi od toga da tu reši taj veliki problem i da onda dalje krene. Pa onda sve ostalo, tako je. Dragane, hvala vam. Izvinite što sam vas prekinula, ali hvala vam na ovoj analizi za N1. Dragan Blagojević, dopisnik Bete iz Brisela, govorio je za Novi Dan. Mi sada moramo da idemo u našu regionalnu temu.